Domaću javnost šokirala je vest da je bivša voditeljka Pinka Bojana Janković pronađena mrtva u svom stanu. Nezvanično, hitna pomoć je sinoć oko 19 časova konstatovala njenu smrt, a kako se saznaje, na telu nisu bili vidljivi tragovi nasilja. O njenoj smrti obavešteno je više javno tužilaštvo u Beogradu koje je naredilo obdukciju. Telo poznate voditeljke prevezeno je na Institut za sudsku medicinu u Beogradu. Pre ovoga se oglasio njen bivši suprug Ognjen Janković, muzičar i reditelj sa kojim je Bojana bila 15 godina i kojom je rodila dve ćerke. I dalje čekam potvrde, tako da ne mogu još uvek ništa da kažem. Razumite me, rekao je Ognjen Janković.